Ja ga dovedem u garažu. Oduševio se, verovatno. Pa, upalim svetlo, on, jao, koliko pare, koliko pare. Ja kažem, neću da prodajem, rekao, samo da vidiš, rekao, šta je u pitanju. Možda probaš da ono, ma ne, koliko pare, koliko pare. Ćao ljudi, vi gledate Diesel podcast sredom. Ja sam Ksen, a ovo je Pavle Jovanović. Molim jedan aplauz. Pavle Jovanović je, da vam kažem. Pavle Jovanović je pre svega ljudima poznat zbog ove famozne zadruge. Da, sa televizije. Na kojoj si sad nalazio. Da, poznati ljudi sa televizije. Da, tako je. Šira javnost je poznat sa, i zadruge, a meni, kao nekome ko sređuje felne, poznat kao čovek i veliki ljubitelj Mercedesa. Jeste, tako je. Meni je drago što sam evo kod tebe ovde. S obzirom da ne znam koliko ljudi znaju, mi smo privatno drugari, tako da se mačujemo između BMW i Mercedesa uvek, ali Mercedes je bolji. Ne verujte mu ništa. Pre svega poznao sam te ovde kao velikog ljubitelja, fanatika za Mercedes vozila i znam da, da si imao, da imaš i sada dosta zanimljivih automobila i da si imao dosta zanimljivih automobila i da sad imaš dosta zanimljivih automobila. Jesam, da. Srebrna strela. Jeste, pa volim to još od malena. Kada sam išao u školu, srednju školu, stajala je 126-ica na ulici, čuvena S-klasa nekad. I ja kad god prođem, samo da imam ovakav, samo da imam ovakav. I 98. godine moj otac, sticajem okolnosti, ne znajući da se meni taj auto sviđa, kupi neku 126-icu koja je bila fantastična, ono, u full opremi, dugačka, sve. Ispred kuće ja dolazim iz škole i vidim auto i rekao, ma ne mogu. Ostvario se san. Ali nisam ga nikom rekao. Znaš, to je bila poenta, ono, nisam rekao nikom ni jednu reč. Dolazim ispred kuće, auto, long, sve na struju, sve na dugme, to sve u full godina? Opremi. To je koja godina? 98. godine, auto bio 82. godište. Znači, sve na struju, nisam video do tada šesticu nikad u toj opremi. I onda, ja sam to voleo, sad onda kada sam seo u ovo da probam da provozam, onda sam shvatio da je to, u principu. Ali sam to ja, ono što voliš, faktički. Jeste, da. Umeđu vremenu sam ja imao, ti znaš, imao sam i neke BMW, imao sam i neke Audije, sve sam ja to nešto probao, međutim, mečka mi najviše leži, najviše mi odgovara, eto tako neko ko sam vezan sad. Uvijek je stvar izbora ko šta voli. Znaš i sam da važi ono kao mladi ljudi voze BMW-a, stariji ljudi vole Mercedesa. Zbog čega ti misliš da postoji ta teorija da stariji ljudi voze Mercedesa? E, ali ja se ne slažem s tom teorijom. Mercedes ima taj aristokratski izgled takav da onako... Pa ti to se vozi u Mercedesu. Pa da, ali bez obzira ima takav izgled da jednostavno ono, glupo je da sedneš u trenerci i majici, na primjer u mečku, neko ono, tu mislim pričam vezano za starije. Ove nove su danas sve više manje iste. Ali ta starija, onako glupo je da sedneš u neko, aj kaže majici, znaš, uvijek tu neka košulja, neko lepo obučeno, onako. I onda automatski ljudima deluje da je to za starije ljude, a u stvari nije za starije, nego je za... Gospodu. Gospodu, što bi se reklo. Daleko toga da BMW nije za gospodu, ali BMW više onako izgledom i svemu prilagođen mlađima, onako sav je ljut, namršten, traži sportsku vožnju, znaš, dok je ovo gospodska limuzina onako za sve. Zato su ljudi možda mislili, ovo je brzo, sve ono što mladi vole, a ovo je opet gospodski starije, to je za starije ljude. I zato to između ljudi je ono, kao ta priča, kao ovo je za starije, ovo je za mlađe ljude, znaš, kao mečka je ono za motorce, a u stvari to nema veze s tim. Sad si rekao, ove nove mečke su manje više sve iste. To znači da si ti fan starijih mečki. Da, da. Ja uopšte ovo plastično, ovo, sve što počinje na dva, ne volim. To je šasijski na dva. Slažem se s tobom. Da ljudi znaju što vam pričam. Reci mi, koje trenutno Mercedes imaš u svom posjedu? Pa imam 126 kupe, 560 sec, imam 129-ku SL-a 320, imam 124-ku E500. Eto, to je trenutno, ali se trudimo da nabavljamo još, eto. Stići će u tom sledeće godine neke prinovi iz Amerike i tako. Igrom slučaja, radio sam felne za manje više sve tvoje automobile. Pa da, ali ih i sad upravo, tako da. SL je, kako se zove, moje mišljenje, nešto najbolje, najlepše što si ti posjedovao. Da li se slažeš sa mnom ili ne? Pa, znaš šta? Ne slažem se.
Na zašto se ne slažem? Zato što s tvoje tačke gledišta SL je moderni klasik i onako Beverly sportski. Hills automobil. Tako Beverly je, Hills. Da. Jeste. Ali 126 kupe je identična stvar, samo je starija malo garda, ali je ista ta stvar, isto je Beverly Hills, isto masa poznatih ljudi iz tog hollywoodskog sveta vozi ta kola i dan danas i vozili su ih svojevremeno od Schwarzeneggera, Michael Jacksona, Tysona, ne znam, Clint Eastwood i dan danas ima kupea 560 ceca koga vozi svaki dan belog. Znači, tako da, ovaj, i taj auto je jako specifičan kao i SL. Znači, oba auta su relativno specifična, dok je treći 124 je 500 je ono baš jedan od rariteta danas. Taj auto stvarno u Srbiji ih ima 5 komada samo, a preko su ih ima jako malo. Znaš, napravljeno je 10.500 komada ukupno na svetu. Pitanje je koliko ih je živo do danas. Znam da je uvek ispred tvoje kuće uvek bila gomila onako parkirana i u redu, izbrda s desne strane. Tešto ovako, tešto ovako. Kako stignu na koju stranu? Da. Koji ti je najzanimljiviji, da kažemo možda, ajde kažemo najzanimljiviji, ne mora da bude najređi, ne mora da bude najlepši. Tebi je najzanimljiviji Mercedes koji si imao, imaš? Pa, mogu da kažem od Mercedesa kojih sam vozio, nisam imao najzanimljiviji SL iz 55. godine. Dobro, zbog to čega? To je 190 SL. Ne znam da li znaš kako to izgleda, to je slično, nešto kao na Galvinga podseća. Znam, znam. Pa, zato što je taj auto jako težak za vožnju. I to mi onako ostalo u sećanju. Vozio sam ga 2-3 puta i jako je teško, ima diskove napred-nazad, ove doboše napred-nazad, nema servo, znaš kako je voziti auto koji ima doboše napred i nazad, koči kao voz. Znači, ono, zakočiš i čekaš 5 minuta da stane. I onda, ono, totalno drugačiji sistem, znaš, kad ti nemaš kočnicu na odziv kao ovi novi automobili, sad stisneš ono u momentu koči, onda ti je ono drugačija vožnja, potpuno drugačija vožnja, znaš, ono, pritom volan koji uopšte nije toliko lagan na celu tu vožnju, nema servo uopšte, nema ništa, znači, to je manuelni menjač u pitanju, znaš, onako, prilično je teretana, što se vožnje tiče. Sam si rekao da ti se ne sviđaju novi plastični automobili, da više voliš stare automobile, da više voliš tu da kažeš old school, pravi old school automobile. Da li posjeduješ neki modern automobil za svaki dan ili ne posjeduješ? E, pa posjedujem ovaj Nissanov Jeep, Nissan X-Trail. Divno. Da. Divno. Vidi, da ti kažem iskreno, Ni da se parkiraš ispred kafića s njim. Tako je, ali obavlja ovaj funkciju, to je 2.2 dizel, troši 7 litara nafte, stanu gume kad treba da donesem kod tebe ovaj, u gepek. Divan automobil. Lagano. Divan. Ima kuku kad treba da povučemo neki auto na prikolici i sve. Znači, obavlja one osnovne funkcije. Znači, moderan automobil za svakodnevnu glupu upotrebu. Radna mašina. Da kažemo, za uživanje, neki stari automobil. Neki stari, tako je, tako je. Slažem tako se s tobom u potpunosti. To. Meni su ovi novi automobili, prosto je sve konfekcija postalo. Svaki liči na svaki. Desi se da vidiš automobil, da ne znaš šta je, a da misliš da je neka sasvim druga marka, jer bukvalno su počeli svi da liče jedne na druge. Znaš što je meni, na primjer, bilo fascinantno? Najnovija S-klasa, ova 222, koja je poslednja. Dobro. Staviš nju, staviš E-klasu iz iste serije, C-klasu iz iste serije. Od pozadi sile nema da ćeš da provališ ko je koji. Ova je malo manje, ova je malo, ova je veći. Šta je razlika u Audiju, samo što su ga uzeli razmeru poveća. Pa to je to. Znači, ako mi prođe ovako na ulici neki od tih auta, ja ne mogu utvrditi da li je C-klasa ili S-klasa ili je E-klasa ili ali šta je prošlo. Ali ako prođe SL, ti odmah znaš koji je. Druga priča. Tako je. Sportlike, što bi rekli Nemci. Isto tako znam da sad trenutno posjeduješ seca, imao si ga, prodao si ga, da. Ponovo si ga vratio nazad. Neka ljubav specifična. Neka, nešto se tu javilo između tebe i tog automobila. E, pa vidi, ovaj, pa nikako da ode, znaš, ono što se kaže, ode, pa neće, hoće da se vrati kući. Ovaj, slučajno se desilo, nisam ni teo da prodajem auto, drugar s kojim sam ovaj, u školi osnovnoj ono, bio i sedeo, on je ovaj magistar ekonomije i onda ima jako dobar posao, zarađuje ono što, mislim, za ove naše uslove ovde. On radi preko. Lepo se zarađuje za naše uslove. Da, izuzetno lepo. I onda je došao mrtav Vladan i rekao kao, pa ja bih kao da kupim kao neku 124-ku,
kupeja kao da obi 20.000. Ja ono u šoku, ako vidi, možeš kupiš 5 komada za 20.000. A hoće, hoće old school automobil, neće da, moderno. Da, moderno. Da, hoće staro da kupi. Ima Suzuki-a nekog novog, Swift-a nekog je kupio. Bez ličnog. Da, ono kao u fazonu, to je za svaki dan, automatik, vrrr, i to je to, znaš. Ali hoće da kupi neki kao old school auto. I ja kažem, reko, pa reko, možda ti pogledam, ali reko, vidi, 20.000 za 124-ku je besmisleno zato što možeš kupiš 5 komada za te pare i to, fantastičnih 5 komada. Pa dobro, šta bi ti predložio? Ono, ja kažem, reko, pa dođi da vidiš ovo što ja imam, reko, može tako nešto možda da kupiš. Pa kao, ajde, ja ga dovedem u garažu. Oduševio se, verovatno. Pa, upalim svetlo, on, jao, koliko pare, koliko pare. Ja kažem, neću da prodajem, reko, samo da vidiš, reko, šta je u pitanju. Možda probaš da, ono, ma ne, koliko pare, koliko pare. I sad ja, ajde, da mu čisto kažem neku cenu, nešto. Da ode, faktički, da mu kažeš, ja kažem, nešto da se okrene i Hrvati su mi, reko, davali 17. Rekao da dođu da ga kupe, ovaj, ono, pitali su me dalje na prodaju, nudili mi 17, rekao, aj nek bude 15 za tebe, nema problema, dogovoreno. I dogovorit ću se u sekundi. Otišao čovjek kući, donao pare, ja u šoku, brate, ja sam mislio da me zeza. Znaš, sam mislio da me pravi ludim, ono, rekao, došao čovjek, donao pare, ja ovako u šoku. I ja rekao, dobro, ja uzmem... Kako si ga vratio nazad? Mislim, ako je već to hteo... Sad ću ti objasnim. Pošto on ne razume se toliko u kola, ovaj, kao mi, morao je da otišao je na alternator u punjenje. Dobro. I on je počeo da prazni struju. Znaš ti sad kako ga voziš, on prazni akumulator. On staje na pumpu, kupi novo akumulator, ubaci akumulator. I vozi. Nastavi da vozi dok ima struje. Tako je, dok se ne nestane struje, kupi novo akumulator na pumpi. Opet stavi, tako tri puta, po trećeg puta ga je vratio kući i zove me strojni i kaže, vidi brate, ja ne mogu, mene ovo iznerviralo, kaže, ovo auto jede struju. Ja kažem, kako jede struju? Fazon, uzmi ga nazad. Da, jede struju, hoću da ga prodam do, nazad, ovo, ono. I ja, ono, ja kažem, okej, okay, reko, ali on kao, nađi mi neko, kao, ako može da ga prodamo nešto, reko, vidi, ja ne mogu sad trenutno da ti nađem odmah, reko, kupcu, ali može kroz neko vreme. I on mene pita da li bi da mu ja dam mečku 211-icu sam imao tad u tom trenu, onu srebrnu koju ti znaš koja je ovaj, bila. I on me pita kao, jel hoćeš? Ja kažem, vidi, ja imam samo 211-icu trenutno, reko, nema ja tu ništa drugo. Pa nema veze, kao u fazonu njega daj, i... Daj mečku i neke pare i vozi ovo kući. Da, ja kažem, rekao, trenutno sam uložio neke pare tamo vamo, imam, rekao, samo mečku, rekao, ono, ma kaže, nema veze, daj mi samo nju za njega, kao, pukao sam kao tu, ono, preko 10.000, ali kao, nema veze, kao, bitno da sam... Vratio ću auto, se vrati sam. Sam se vratio? Pa, bukvalno. Nisi ga tražio, on se vratio? Ne. Sam neka, se vratio. To je neka druga konekcija. Sam se vratio, ja otišao popravio alternator od 2000 dinara i auto fantastično radi dan danas, mislim, ono. Ja mu rekao, ne redi struje, rekao, hoćeš to da se zameni. Ne, neću, ja ne mogu da gledam oči. Dobro. To je to. Znaš ono, imaju određeni, ljudi, imaju određeni ljudi neku granicu prema nekom automobilu. Da. Očigledno nije dovoljno voleo taj automobil da bi... Pa verovatno, šta, da, da. Da ga to tih tri puta, sam znaš da te neki automobil iznervirao ne tri puta, nego 33 puta, pa da ga i dalje voliš. Jeste, pa imao sam ja sa raznim kolima, znala su da me ostave, mislim, pa ga opet stavim na šlep, odvezem, popravim, ono, neću da ga bacim, da ga prodam zato što me ostavi jedan put, dva put, tri put, nebitno. Današnji forumi, Facebook grupe, svi, da kažemo, manje više pričaju o tome kako je Mercedes, pogotovo ovi novi, divni automobili, brdo kubika, malo troše itd. itd. Koje je tvoje mišljenje o tome, na primjer, neka 320 CDI mečka, kad stavi i okači na Facebook i napiše... Ali zavisi koja. Jako koju bitno, god koja. Uzmeš, koju god uzmeš, uzmi sam primjer i on okači 3,8 troši. Pa vidi sad ovako. Da ga baciš plus litice, ja mislim da ne možeš troši 3,8. Pa da, to je, to ne znam kako ljudi dolaze do tih podataka, ovaj, to 3,8 ne možeš smart da troši, a ne 320 CD, mislim, to je budalaština. Ja sam taj moj baš srebrni o kome smo pričali, ja, to je 320 redni šestak, ovaj, 204 konja, taj auto je trošio grad 9, 10, što 11. Što je normala za tako motor je. 3000 kubika. Da, ali 3,8 ne može troši, nešto ti kažeš da ga baciš sa litice, ne može troši 3,8. Znamo već da ljudi vole da pričaju o tim potrošnjama. Kao da je to neka bitna stavka onog trenutka kad si kupio Mercedesa. Zašto misliš da se ljudi dalje hvataju za potrošnju? Ako već vozi Mercedesa, zašto misli da je bilo kome potrošnja bitna? Pa zato što ljudi kupe Mercedes, neki, sad pričam ovaj, generalno, neki ljudi kupe Mercedes zato što je to čuo da je dobro, a uopšte ne zna ni koliko troši, ni da li troši, ni šta troši, ali kad onda vidi koliko troši, onda troši, razumeš. Onda neki ga kupe zbog kompleksa, neki ga kupe, eto, naš kao, moj drugar je tu... Šta voziš, vozi Mercedes. Da,
Nova mečka. Moji drugari kao tu, nas pet sedimo, imamo mečke, svi pričamo ludilo, on nema ono da kupi mečku i onda ne kapira da to troši, da to treba se ulaže, da to od ono. Znaš, imaš i takvih ljudi koji što su ono pali s Marsa, ono, nemaju pojma. A imaš ljude jednostavno koji znaju da šta je mečka, znaju sve, ali neće da plate. Ali imaš i ljude koji kupe i ne pitaju koliko troši, ne pitaju koliko registracija, ne pitaju šta je. Uživaju u automobilu jednostavno. Tako je, zato su uživaju, kupili. Da. Naravno, da. Naravno. Isto druga tabu tema. Ne kvari se. Da li to uopšte postoji da ti kupiš automobil i kažeš, ej, ja se samo vozim s njim, ne kvari se? E, vidi sad to. Postoje, mislim, iz ličnog primjera, mojih drugara nekih, postoje automobili, to jest, postoje ljudi koji stvarno su imali sreće sa kolima, pa ne dižu haubu nikad. Retko kad, samo se visi. Ali to je sreća. Da, da. A ima drugar, na primjer, kupi auto isti, u boljem stanju, i onda krene da se kvari. Znaš, mislim, nema pravila. Nikada. Nikada nema pravila. To je nezahvalno. Desi se zaista da neko kupi auto i da ne mora da uloži u njega bukvalno ništa. Ali to nije, mislim, da to nije vezano za brend. To je vezano za... To je vezano uopšteno za sreću, ako te pogodi u životu. Može kupiš jer ti... Jer česta su prepucavanja, znaš i sam, BMW se kvari, BMW ovo, BMW ono, Mercedes samo ključ u ruke, gospodski samo se voziš. E, ali ne znaš postoji to nigde. Ne postoji ni kod jednog, mašina je mašina, može da traja, može da umre sutra, mislim, to je nepisano pravilo. Ali znaš šta ja, na primjer, nešto iz mog ličnog iskustva, evo sad konkretno E60, ti na primjer imaš E60. Taj auto, da bi na automatskom menjaču radio servis, moraš da promeniš karter kompletan, ceo... Sve živo mora da reši. Tako je. Naprimjer, ja... Zato nema automatika. Ja, ali, na primjer, ja to ne mogu da ukapiram, znači da su oni ljudi napravili... E, pritom, taj filter, to jest filter i karter, sve zajedno ide, to je skoro 200 eura, sve cela ta zebancija. A to na Mercedesu je 1000 i nešto dinara, znaš, i onda ja kad usporedim neke tako stvari, Mercedes mi u nekim mnogim stvarima izađe jeftinije. Znaš, opet i trap za Mercedes mi je nekako jeftiniji, uvek bio, dok za BMW-a su viljuške od 50 evra do 70 evra, ne možeš da nađeš ispod toga. Za mečku možeš za 30 evra nađeš dobro viljušku ili ti dobro rame, šta god je po komadu, nebitno. Znaš, opet, a malo opet to... Mercedes je, na primjer, s druge strane, čak možda i namerno, moje mišljenje opet, napravio problem sa samim injektorima, sa diznama. Svi ovi novi, moderni dizeli, pa CD, malo, pogledaš, to su zavarili gore, problemi, čupanje dizni, skidanje glava. Jeste, da. Ljudi, imaš milion klipova na YouTube, ljudi vise po, samo što nakrnu auto naopako, da bi iščupali diznu. Pa jeste, ima i toga, znaš, ima i toga, na primjer, dok... Ali to su sve namerni, ja mislim, problemi proizvođača, kako bi te natjerali da u nekom trenutku promeniš automobil, da ga ne voziš 3 miliona, ko što si nekada vozio automobil. Ali to sam ja baš pričao pre neki dan sa nekim drugarima. Znaš, ljudi kao, ono, auto je, na primjer, prešao 50.000 km i sad treba promenimo, kako se zove, treba da promenimo, na primjer, ležajeve točka. Kao, ne čuju se. Pa ne čuju se, ali je fabrika propisala da nas toliko treba da se promene, da. A naravno mi to ne menjamo, mi to teramo dok se ne počne se čuje. Kad počne se čuje, ali počne se čuje za 20 godina. Jer on je tako testiran, ispitan da će početi da se čuje. Mene, na primjer, na mojoj 126-ici nikad nisu pipnuti. Ovaj dan danas auto ima ono 30 kusur godina, nikad pipnuto ništa nije na autu. Odleževa točko. Znači, ovaj dan danas se vrte, okreću se i nikakav problem nemoj. Na primjer. Ali opet dolazimo do toga da je to neki stari kvalitet. To je nestalo. Slažem se, slažem se. Ali opet kažem ti, postoji neka procedura kako je fabrika propisala tu zamenu delova, jer fabrika živi od tih delova. Fabrika ne živi od prodaje automobila, nego živi od prodaje delova. I oni su sebi napravili te delove takve kakve su napravili da bi se što više menjali. Znaš, i onda sad ljudi kažu, e, pa znaš, ne znam, 30.000 crklo mi to. Pa, ništa to meni nije čudno. Svaki auto, znaš, sam već na 200.000 počinju lamele zamajci, korpe, na svakom, ili na 200.000 počinje lanac na motoru, na ono, znaš, je to napravljeno. Znači, tvoj zaključak generalno je da Mercedes s tvoje tačke gledišta, kao i svi automobili, su nekada bili dobri automobili, a danas su čista konfekcija. Pa jesu, da. Pa s obzirom da znamo da je Mercedes ubacio Renault motor u mnogo ovih novih automobila, budalaštine potpuno, mislim. Ubace M5 DCI motor u... No dobro, znači, ali zato što im je jeftinije. Zato što pa jeste, je Renault jeftiniji i ceo auto je automatski jeftiniji. Pa da ne bi oni, ja mislim, razvijali tu malu kubikažu, da. Manje više
oni su da kažemo ubacili, kupili taj Renault agregat i to je to. Znaš šta? Imam za kraj jedno pitanje. Ajde. Brate. Šta rade Luna i Marko, brate? Ha, pa ovaj... Šalim se, brate. Ovaj podcast je isključivo o automobilima, o ljubiteljima određenog brenda. Tako je. Drago mi je da si bio moj gost. Mi je drago da sam bio kod vas emisije. Da si podelio ovako neko iskustvo o Mercedesu, o starim Mercedesima. Mi smo na YouTube-u sredom, Đomla je subotom, idite kod Đomle tamo na komentar. Znaš, moram samo kažem ljudima, juče kad sam te zvao, rekao, brate, daj da doteramo SL-a, da ga stavimo ovako između nas i kao sedimo ovako, naslonimo se na njega i tako ćemo da pričamo. Tako da možemo napravimo neku varijantu, nekoj garaži. Može. To je bilo dobro. Imaćemo to u vidu da napravimo i takav vid podcasta. Idite na Đomlin video, udarite dislike, napišite mu da je najobični cirkuzant. Brate, bolje smo realno. Da ne znaš da pevaš, čak i ne peva realno. E, ja znam da pevam, ako treba otpevat ćemo nešto, čisto da bi ga... Tako da, sledeći podcast, mi ćemo da pevamo umjesto Đomle, njemu udarajte dislike, nama udarajte like, bacite najdivnije komentare kako su mi najdivniji. Ne morate da postavljate pitanje o zadruzi, jer to. Čovjek stvarno voli automobile i zadruga uopšte nije na prvom mjestu. Ako baš mora odgovorit ćemo vam na nešto, ali da ispoštujemo gledalce. Hvala vam, družimo se sledeće srede, te i Pavle hvala na uvek, brate, divnom gostovanju, divnim odgovorima. A vi pratite nas i dalje za nekim možda zanimljivim informacijama. Možda nešto naučite što kod Đomle sigurno nećete. To. Pozdrav za sve ljudi. Ćao. Ćao.